poštovanje za sve. Evo, jutro je, novi radni dan je pred nama. Bogu smo zahvalni što smo jutro dočekali. Svi, inače, bez obzira na godine starosti. Čovjek uvijek treba bude zahvalan što je jutro dočekao i započeo novi radni dan. Sa jutrom se život rađa. Šta danas, danas imamo da dođem do Houstona. Nije mi još ostalo nešto mnogo. Pa ću laganica. E sad, javljat ću se ja usput, još imamo danas jedne dve jednako dobre teme da obradimo, što se desilo. Juče je nastupio novi zakon na snagu o driver regulationu, tako da o tome ćemo malo pričati. I još o nekim drugim stvarima i usput ćemo naići na nekoliko gradova koji su ovako interesantni. Ja sam obavio jutros sve ono što treba da se obavi ujutro, obavezno ujutranja šetnja, to nikad ne propuštam od svoje mladosti pa do sad. Jutro je jako važno imati onako pristojan doručak i da pokreneš organizam, neku šetnju ili neku aktivnost. Ako pada kiša, ja tu imam, kupio sam onaj steps, pa onda malo na njemu radim, tako, imam preko dana, recimo, kad mi je onako dosadno, imam tek, evo, držim ga kraj sjedala i onda dižem gore-dole i ono, znaš, i ne dremati se. Šta je jako važno? Važno imati dobar doručak, ručak, ja večeru preskačem. Ja nisam tako slab, baš imam možda neku kilu viška, ali za svoje godine nije tako ni loše kad vidim okolo sebe, ovi debeli ne mogu da uđu u kamion. E sad, tu je jako važno, ja kad sam bio na treningu za vozače, ja sam dolazio je tu na trening jedan nutricionista koji je nama pričao da je jako važno regulisati hranu za vozača. Evo, ja mogu to da kažem što sam ja čuo od njega. On je ipak čovjek školovan za to i nije došao tu da nas gleda, nego da nas nešto nauči. Jako je važno regulisati hranu u ovom poslu. Ovo je način života, ovo ne samo što je posao, nego način života. Ti tu živiš 24 sata, ti si vojnik. Tu hranu je jako važno ne jesti puno kaloričnu hranu i ne jesti mnogo. Iz više razloga. Ja ću reći, evo, možda 2 ili 3, a ima ih 10. Jako je važno pojesti manje, zbog toga ne opterećuješ želudac, to je jedno. Ne, sam želudac kad je pun, on opterećuje srčani mišić. I onda ti se počinje spavati. A ti voziš ovdje, u ovim kamionom ti voziš, ne smiješ da moraš imati pod kontrolom sve. Jer ti voziš ovdje bombu koja može da izazove jako velike i ljudske gubitke i štete. Ta hrana je važna zbog toga. Drugo, to debljanje. Mi nemamo neko veliko kretanje. Mada ima vremena za kretanje, ja na ručku isto možem. Ja otprilike uvijek iskoristim svaki svoj moment da malo prošetam. I to i obično, to je moj onako razmišljanje i tako ja radim. Ja uvijek pričam kako ja radim. Ja ne učim, ja nisam ovdje nekog učim, nego radio bi kao profesor u školi da to, nego čisto onako moje iskustvo ja prenosim. Jako je važno kad staneš na resterima ili track stopama, što dalje stati? Naprimjer, od WC-a, ako ideš u WC, što dalje? I tu ti ćeš naći uvijek mjesto, uvijek ćeš jer svi se gledaju da se parkiraju blizu vrata, jel, tamo gdje je. Da što manje hodaj.
Međutim, bolje je dalje i napraviš tu aktivnost svoju i ujedno možeš da nađeš i mjesto za parking. Ne mučiš se tu puno. Znači, ta aktivnost je jako važna. I hrana koordinirano sa aktivnostima. Znači, što manje hrane, što više ove povrća i toga, i onda ti možeš da regulišeš taj organizam. Nije to bitno da li ćemo mi biti slabi, baš nako skinni, što kažu ovi, i nešto, ali bitno je da ti budeš zdrav. Evo, ja sam sad 57 imam, ja nemam nikakvih problema sa masnoćom, nemam problema sa šećerom, nemam problema sa nekim bolestima, uopšte ne, mislim, idem doktoru godišnje, sistematski, i to je to, znaš. I ovo što moram, svake 2 godine imam taj lekarski za vozači, jel? I nemam nikakvih problema, baš zato što sam cijeli život ja nekako bavio sam se baš aktivno i sportom dosta i to. E, kad sam tamo malo 30 i nešto godina imao, bliže 40, kad sam se malo aktivniji prestao biti, tad sam dobio možda 5-6 kila, 7 više nego što treba. I to tako ide, ono kako s vremenom stariš, tako ti vjerojatno i ta malo masnoća, kilaža ide ti gore, to je normalno. Možda je to tako priroda i regulisala, da to tako mora biti, otkud znam. Tako da kažem, to je jako, jako važno, ta hrana. Ja sam baš juče malo napomenuo, pa sam teo da kažem o tome. Ja stvarno to pokušavam, volim i ja da pojedem, i volim ja da pojedem i meso malo, i testenina, ali to uglavnom mora čovjek imati. Uglavnom čovjek mora imati neku kontrolu nad sobom, znaš. Ja sam imao baku koja me u Srbiji, je to ona Sremica bila. Bila jako pametna, školovana žena. Ona me othranila do 10 godina starosti. Ona je uvijek pričala, prestani da jedeš kad ono najviše želiš. Znaš, to ja nisam razumio kao klinac, ali tako kako ulazim u godine, ja sve više razumijem šta mi je ona pričala. Eto, toliko, pa ćemo da se čujemo usput i da pričamo o baš nekim interesantnim temama. Da kažemo nekoliko riječi o nekim novim događanjima što se desili u Americi i da odgovorim, ima mnoga pitanja u vezi dolaska vozača koji bi želili da dođu da rade u Ameriku. Ovako, od 7. februara, znači juče, je novi federalni propisi su stupili na snagu kako bi se poboljšala po njihovom bezbednost na autoputima Amerike. To se odnosi, znači, koji od danas pa nadalje počnu da... Baš sam gledao taj dobro da bi znao šta da kažem. Od danas ko upiše, hoće da postigne CDL, znači profesionalnu vozačku dozvolu, odnosi se taj zakon za njega. A ovi koji su dosad već upisali, za njih ne, oni idu po starom zakonu. Znači, to je ok. Tu smo jasni. Dakle, ovaj novi zakon što dolazi je veoma, veoma strog, i vrlo će se teže, mnogo, mnogo teže će se dolaziti do vozačke dozvole sada. Znači, morat će se ići u školu kao što smo mi išli, recimo, ovim jačim školama, recimo, kao što je Roadmaster i neke još te škole koje država podržava. One su bile dosta restriktivne i to su naši ljudi uglavnom izbjegavali te škole, zato što su teške i mnogo oduzima vremena i mnogo para. E, sad će morati svi da idu to. Po novim pravilima, koja će biti decidno objašnjena i kako šta, on će to u toku još razrađivati. Tako da, da bi dobio vozačku dozvolu u Americi, iće mnogo, mnogo teže nego što je išlo. Zato, vjerojatno su oni to ispitivali, mnogo su ljudi izlazili na puteve, neobrazovani,
za taj posao, neuvježbani za taj posao, ne poznaju dovoljno pravila, regulation, kako on to kažu, te regulacije, znači to ima čitava jedna knjiga koju moraš poznavati. I za svaku državu posebno, 50 država, znači ti moraš to sve to da znaš. A, međutim, to je išlo tako kako je išlo, međutim, oni su to sad sasekli na nulu. Morat će se raditi to vrlo ozbiljno i što će biti najgora stvar, to će noći, vjerojatno što će dugo trajati i bit će angažovan veliki broj ljudi da te obuči, to će mnogo više koštati. Znači, možemo računati 10.000 pa naviše da će doći ta škola. Znači, nema više ono, ideš tamo, neko ti šapće iza uva na srpskom jeziku, pa ono, ovo, kako se to radilo. Međutim, to je, ta su vremena prošla. Nema više, morat ćeš imati sve moguće dodatne papire da bi to upisati u školu, pa ići u školu, pa sjediti, pa učiti, pa polagati. Kad položiš tu privremenu vozačku dozvolu, po kako sam ja to shvatio, onda moraš ići na trening. Znači, trener, znači mnogo vremena će ti odneti, znači neko ko će te da bude vozač, morat će imati već velike pare unaprijed, da bi, znaš, za to vreme ti ne radiš, ti moraš nešto od nečeg da živiš i plus toga što platiš tu školu. Znači, nikako nije dobra vijest da ljudi koji počinu i koji žele da uđu u ovaj biznis. Ja ne znam zašto on to napravio, no oni kažu da je bezbednost osnovni princip, međutim, to će jako još gore biti da neće biti vozača, po meni. Jer, pazi, kod ove bili su labilni malo odnosi, pa je bilo fali 80.000. Šta misliš kako će sad izgledati? Ne znam, to je meni ovako malo, ali eto, recimo mi moramo poštivati zakone. Ljudi su bunili kad je došao LED, ovaj electronic logbook, kad je došao, pa neće to ići, pa ovo, pa ono, boga mi on ide. I sad mi moramo svi to poštivati. I on nam mjeri sekunde i mi to poštujemo. Nema tu priče. Znači, ono što donesu, to će se morati poštovati. Znači, to se ne odnosi za ove koji su već završili. Neće nikakve biti revizije i to ništa. To od toga ništa. Znači, ne trebamo se bojati mi koji smo već. I čak koji su negdje nešto na brzinu to dobili, ne trebaju ni ti da razmišljaju. Ali u buduće, znači od danas to od juče kreće i tu nema priče. Dalje, teo bi da odgovorim na mnoga naša, to bi završili u stvari, to je, možete naći na web sajtovima, da vam ne objašnjam, samo ja generalno obaveštavam da možete da pronađete pa pročitajte detalje oko toga novog zakona. Uglavnom je vrlo, vrlo, vrlo restriktivan i bit će vrlo zeznuto dalje. Dalje bi ja htio da, ja inače neću se baviti da ja s vama tu polemišem ko šta priča. Ima tu i uvreda i pohvala i ono i ovo, dolje na tim tekstoma i hvala Bogu, treba samo vi komentarišite i svako iz svoje glave neka misli, ono što misli neka kaže. I to je u pravilu naša veličina da mi svoje mišljenje možemo da izrazimo. Ali ja bih htio da malo neke stvari pojasnim. Ima mnogo, ne mnogo, ali ima prilično često se pojavljuju komentari kako bi ja došao u Ameriku, kako bi ja vozio kamion u Americi, i to su ta učestala pitanja. Sad ne znam da su ti ljudi iz Bosne, Hrvatske, Srbije, nebitno, ja to sve gledam ljude isto, to su sve naš narod dole, pričamo isti jezik i ja to gledam, kad je u pitanju biznis, to ja gledam da imam odnos baš prema svima isti. Ja ću, ljudi, da vam kažem ovako. Ja pričam o legalnim stvarima na ovom kanalu. Ja se nikada u 23. godina nikad ništa ilegalno nisam napravio u Americi. Sve legalno. Tako sam radio i bivšoj Jugoslaviji. Pošteno pa dokle dotle.
ja sam čuo da su ljudi dolazili po Chicagu gore, te neke studentske vize, te nešto preko crkve, te nešto, to su razne priče i lažarije, ja ne mogu u to da poverujem, ali ja sam srećem na putima ljude, mlade ljude koji voze kamione. Znaš, i ima bilo tu mnogo i nesreća i to su mladi momci koji dođu puni snage, puni elana da zarade novac i imali smo i, nažalost, imali smo i smrti slučajeva, u Korčezima se vratili u Srbiju, Bosnu, ne znam već odakle su bili i tako, to je upravo to što je, sve to ide na brzinu i loše i završi. Ja bih htio da kažem, ima tu jedan momak baš u najzadnjem, on se zove Miloš. Baš se čovjek razočarao i hoće da neću ja više, sve će, neće da bude ni subscriber. Meni je žao što se taj čovjek razočarao. Ja ću samo da kažem, i mnogi drugi, ja ću samo da kažem, ljudi, istina je veoma teška za čuti i gorka. Laž je vrlo jednostavna i uobličena za ljudsko uvo da ona izgleda mila i draga. I onda se ti obraduješ kad te neko slaže. Ono, jer ljudi, uvijek je ljudskoj prirodi da ljudi vole da čuju ono što im se sviđa, a ne ono što baš ne sviđa im se, da bude negativno. A obično ta istina je, nažalost, negativna. Znaš, eto, to je moje neko iskustvo u životu. Ja hoću da objasnim i to momku i svim momcima. Ljudi, ne možete vi doći jako teško. U Ameriku trenutno nemaju nikakvi zakoni da se prima na radne vize. Možda imaju za određena zanimanja. Šta ja znam, to su, čuo sam, na primjer, neka koja su jako važna ovdje, pa mogu da dadu te radne vize. Ali to jako teško i mučno ide. E, da li tu ima manipulacije u tome, ja ne znam. To se vi raspitaj, pa to pokušajte. Ali ja ne mogu da vam to. Raspitat ću i ja. Ako saznam šta, ja ću odmah da odem na YouTube kanal i da kažem. Evo, ovdje se daje papiri i to je to. Nemam zaista to. Najviše bi me uvijek kaže, vi nećete tamo, otišli ste pa zarađujete pare, pa nećete nama da pomognete ovamo da se iščupamo iz ove bijede i zla. Ne. Ovdje ljudi kad dođete, ma niko, uvijek svakog je pomogao, svako se obratio našim ljudima i svakog su pomogli naši ljudi. I to budite sigurni da je tako. Ovdje ima loših ljudi isto kao što ima i tamo, kod vas loših ljudi. Ali ima ih dobri ljudi. I uvijek, na sreću našu, svih nas, uvijek dobri ljudi prevladavaju. I ne bi mi, ovaj svijet ni postojao da nema više dobri ljudi. Znači ima nas dobrih više nego loših. Tako da budite sigurni, tu smo mi, tu smo te internet mreže, tu su ljudi, vi ćete biti pomognuti sigurno i zaposleni ako dođete vam. Ali papire vam ne može niko srediti. Ne može. Morate otići u ambasadu, ispričati svoju priču, uzeti vamo. Imate, ja vam mogu savjetovati. Ovi mladići. Pa nađite ovdje neku ženu, neku djevojku, zavolite je. Dođite, ja sam o tom pričao već. Pa dođite pa se oženite, pa ne mora to bi za pire, možda ste isteca djecu. Moj brat je tako došao. Oženio se, ima sad dvoje djece. Tako da, prosto, na neki način nađite neku rupu u tome svemu, ne rupu, nego jednostavno nađite neko kako će doći. Ako budete uporni, sigurno ćete doći. Ako ne budete uporni i budete jaukali, tražili da to ide sve na brzinu, da ono mora biti odmah sve najbolje, nećete nikad doći, nikad nećete uspjeti. Morate preko trnja preći, svi smo prešli i tako da vam ja jedino mogu to reći. Eto, tako i tom momku koji je malo razočaran, ali ja stvarno meni žao što se mnogi razočaraju tom pričom, da to ne ide tako lako. Eto, toliko, ja ću za danas završiti, pa čujemo se na sljedećem videu, a vi polako komentarišite, subscribe, like i čujemo se. Hvala.